Moja najbolja drugarica je trudna sa mojim mužem, a on traži da nas dvoje odgajamo tu decu. Ovo nije moja priča, priča sa Reddita. Pre par mjeseci dobila sam osjećaj da me vara i htjela sam to nekako da proverim. Tražila sam po njegovom telefonu, ali ništa nisam mogla nađem, tako da sam rešila da ću da ga uhodim. I već prvog dana saznala sam s kim me vara. Sa mojom najboljom drugaricom. Ona se skoro razvela svog muža i rekla mi je kako želi da se viđe sa što više muškaraca, ali nisam očekivala da će to biti moj muž. Pratila sam ih i vidjela da se skoro svaki dan viđaju. Nekad bi to bilo kod nje, nekad u jeftinim hotelima. Sve sam to slikala i jedno večer sam ih pozvala na večeru. I stvarno sam napravila dobru večeru. Oni naravno ništa nisu očekivali. Ona je ušla uredno, pozdravila se sa mnom veselo, a ja sam kad su seli izvadila sve slike i pokazala im. Ona mene čak nije pogledala u oči, već je pogledala njega i pitala ga šta si je rekao. Ja sam bila u šoku. Ja sam je tu izbacila iz kući i ostala sam možda na pričam. On me je toliko izmanipulisao da me ubedio da ostanem sa njim. Ja sam uprostila i on je rekao kako mu je bilo malo dosadno u našoj vezi i kako više to nikad neće ponoviti. Ali par dana kasnije ona je krenula svakodnevno da se pojavljuje kod nas i da ga traži. Jedno večer je došla, ja sam pokušala da izbacim, a ona je krenula da urla i tada je priznala da je trudna sa njim već 3 mjeseca i da ima blizance. I moj muž je bio srećan! Tada me je pitao da li bih htjela da odgajam tu decu zajedno sa njim. Moram da vas imam par dva od mi nastaje.